Dobar dan svima. U ovom klipu smo pripremili nešto novo, a to je brat Željko, koji će se predstaviti jednim lepim kolom, lepom kompozicijom. Inače, on svaki dan radi na jednoj novoj kompoziciji. Danas smo se združili ovako u teškim uslovima, pa vi saslušajte šta smo mi spremili za danas. Veliki pozdrav svima, živeli, čuvajte se, braćo.